Da, budete uz naš televizijski i radijski program. Zoran Bajić, moj gost. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, dobar dan i bolje vas našao. Kako je u Novom Sadu? Dobro. Samo ko daleko stanuje, mora malo ranije da krene. Dobro, pa nismo daleko, nije to tako strašno. Bože moj, ništa to evo, nije preko. Najavljujemo nešto zanimljivo, EtnoArt Balkan Fest, Novi Sad od 22. do 24. maja. Pa kako je krenulo, neće to biti EtnoArt Balkan Fest, nego EtnoArt Balkan Fešta. Znači, kreće 22. Tri dana su u pitanju, vikend, petak, subota, nedelja, 22. do 24. maja. Naravno, svi gledalci koji ovo hvataju i gledaju su pozvani, ulaz se na naplaćuje, naravno, i bitno je da i nama i učesnicima da imamo što više posetilaca, da bude što više naroda. Inače, sad za sad imamo preko 100 učesnika, za sada iz 4 države. Znači Srbija, Bugarska, Bosna i Hercegovina, Hrvatska. Očekujemo goste iz Crne Gore, iz Albanije, Makedonije, tako da ja mislim da će biti jedno 6-7 država učesnica i mislim da ćemo onda baš napraviti jedan lep uspeh. Odazvalo se tu i par većih udruženja kao što je Udruženje starih zanata Vojvodine sa sedištem u Somboru i par novosadskih udruženja velikih, inače učesnika imamo iz cele Srbije i naravno ukoliko ima zainteresovanih još ima možda nekih desetak slobodnih mesta za izlagače mogu da se prijave na e-mail etnoartbalkanfest@gmail.com. 22. spremamo lepo, veliko svečano otvaranje, dolaze nam etnohor Lazarice, muški etnohor Zvuci iz kamena, zvezda večeri je Ilija Ilić, naš vrli prijatelj, znači inače organizator cele fešte Udruženja građana Srpsko-Bugarsko prijateljstvo i naravno Ilija je naš stari prijatelj i reklamno lice, tako da će i on biti tamo. Dolaze nam gosti iz Bugarske koji će također učestvovati u tom oficijalnom delu. I naravno očekujemo još par izvođača. Što se kulturnog dešavanja tiče, da ne kažem kulturno i umetničkih društava, tu nam je glavni partner Veliko kolo. Verovatno ste čuli, a možda i neki Pazovčani učestvuju u najvećem kolu koje se sprema za Ginisa. Bili su nam, da. Tako da, znači, Milanče i njegova ekipa su zaduženi za taj kulturno-umetnički program. Dom vojske, Beogradski kej. Tačno, 9. Tako, Novi Sad, najlepša bašta u gradu, ja mislim da je najlepša bašta i u Srbiji, pored samog Dunava, pored samog šetališta, puca pogled na Petrovaradinsku tvrđavu, nema ništa lepše nego dočekati proleće uz tako dobru ekipu i na najbolje mesto u gradu. Koliko je bilo teško sve ovo lepo organizovati, pripremiti? A Boga mi, evo sad je april, a ja Boga mi radim na tome još tamo negde od novembra, decembra. Znači, bit će jedno 6 meseci mukotrpnog rada, ali mislim da će se na kraju isplatiti, ne mislim finansijski, nego će se isplatiti time što će biti to sve puno. Znači, negde očekujemo negde oko 140 učesnika, a ako to bude tako, onda smo postigli svoj cilj i mislim da ćemo onda napraviti jedan jako lep i veliki uspeh. Tri dana fešte. Tri dana. Nadam se da će vas vreme poslužiti. Pa jedino nam ostaje još da gledamo u nebo i da se pomolimo da bude lepo vreme, jer kad je lepo vreme na Beogradskom keju u Novom Sadu ima šetača jedno 10.000, tako da ja se nadam da će barem pola od njih naići na tu našu fešticu. Naravno, kad čuju da ima i kulturno-zabavni program koji će trajati, znači, u petak ceo dan, svečano otvaranje od 17 časova, znači pre toga će novosadski muzičari malo obogatiti program na samoj bini. U subotu celodnevni program, znači i na bini i na prostoru koji je određen za kulturno-umetnička društva.
U nedelju ćemo malo skratiti binu, znači bez muzike na bini, ali tu će biti naši folkloraši i možda dovedemo i neke tamburaše, čisto ono malo da začine celu žurku. Je zaplanirao da ovo pređe u tradiciju, pa da i do godine bude pa, isto? Da, znači, sada je u planu, u septembru najverovatnije, da li septembar ili oktobar, isto ovo pravimo u Vidinu, u Bugarskoj. Znači, to je plan za ovu godinu i od sledeće godine krećemo proleće u Srbiji, proleće u Bugarskoj i jesen u Srbiji, jesen u Bugarskoj. Tako da planiramo, znači, 4 manifestacije godišnje, 2 u Srbiji i 2 u Bugarskoj. Pa, Bože moj, moramo i opravdati naziv Udruženja Srpsko-Bugarsko prijateljstvo. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Znači, Novi Sad od 22. do 24. maja, Centar sveta, Dom vojske, Beogradski kej, broj 9. Svi su dobrodošli. Ima još par mesta koje se neko bavi starim zanatima. Može da vam se javi. Stari zanati, rukotvorine, suvenili, sve to dolazi u obzir. Znači, i vinari, i da napomenem da ćemo imati i par takozvanih ijada, znači manifestacija koje se u narednom periodu održavaju po Vojvodini. Znači, tu nam je Čarak Fest iz Kaća, tu nam je Pasuljada Temerinska, očekujemo još jedno par manifestacija da se da potvrde svoj dolazak, ne bi najavljivo dok ne dobijemo zvaničnu potvrdu, ali ja mislim jedno 6-7 manifestacije otprilike da će biti, da Kuleni jada u Šidu, da je ne zaboravimo, moj veliki prijatelj Mića, mislim veliki je i po visini, 2 metra i kusura i kao prijatelj, znači turistička organizacija Šid nam također dolazi sa svojim Kuleni jadom i bit će tu još par manifestacija. Ja mislim da će to biti baš onako pravo. Biće i ića i pića, a naravno i tamburica malo da nas razveseli. Hvala lepo, gledamo se na EtnoArt Balkan Fest. Sve najbolje i očekujemo naravno i najbolju ekipu ETV Stara Pazova. Hvala. Dobro nam došli. Tako je, hvala.